Je sat vremena pokušavam da objavim na Instagramu objavu da je tužilaštvo donelo zvanično da je Kika izvršila samoubistvo, što je jedino što nije sigurno učinila. Prema tome, neko stoji debelo iza svega ovoga, ali sve ću vam to ispričati u objavi koju budem uradila na Kikinom kanalu na YouTube-u.